Koliko ti želiš da opet vidiš našeg dragog kolegu Filipa Đukića sad na malom? Ej, ja Filipa mnogo volim. Nadam se da nije sad u gaćama. Ajde da vidimo kakav je sad, evo ga. Evo ga, divni, divni gospod. Filipe, slušate Ljupka Stević i kaže, nadam se da nisi, da nije Filip u gaćama. Sajam knjiga. Ne mogu da bi mi pustili da uđe na sajam, da sam u gaćama. Djece, Ljupka, Bog te pohovao u vrat. Bože me, što je rekao? Bog te, ne znam šta. Bog te pohovao u vrat, kaže. Kažem, djeci Ljupka, Bog te pohovao u vrat. Pa kaži to malo lepše, kad uzimaš Boga u usta. Malo lepše, ajde. Umeš ti to. To je metafora. Djeci Ljupka, ljubim te u vrat. A dobro, tako može. Ćao, Fićo. Evo, ovo je tvoj vrat. Pazi da se ne zalepiš za tu šipu. Nalazimo... Pa nije ladno toliko. Nalazimo se na sajmu knjiga koji je danas počeo u 10 ujutru i trajeće još 9 dana od datuma preuzimanja. Svaki dan, znači od 8 do 8 na večer. Mi smo dobili poziv od jednog našeg prijatelja koji je bio u emisiji pre par dana, 7-8, ne znam ja koliko. A vi ćete njega upravo sad da vidite ovde i da vidimo šta on očekuje od ovog sajma. I sa kim on ovde, play, ja bih volao napišem knjigu, a da imamo ovakve koleginice, mislim. Ooo, dobro jutro. Ooo, koga to vidim, prvo sa damama. Dame, ljubim ruke, noge, noge, ruke, ruke, noge, sreća, slava, domaćine. Vrate, moj, dobro, došao. Poklon je tamo idu. Gde si, brate? Gde si, brate moj? Šta ima, kako su ti očekivanja? Njih tri, mislim, ono. E, očekivanja. Ti kad si došao, sve mora da krene. Ti kad mi doneseš tvoju energiju, ovaj naš stand lepi, to mora da pršti. Koja nema dečka? E, čuti je tako dobravanje naše. Samo čujem uvetu, Bože me sačuvaj. E, evo gledaju te, brate, Bora, Milica, Jelena i Ljupka Stević. Jel imate pitanje neko? Evo ja imam, Filipe, pitanje. Ne mogu da verujem. E, ne mogu da verujem, reci Mihajlo da je samo tebe pozvao da dođeš. Ja nisam imao pojma da je on na sajmu knjiga. Da čitamo, da se družimo. Ček. Edukuju se ljudi iz njegovu knjigu. Ne bre, ne, zvao je, meni je sinoć rekao da krenemo obojica, ali ne možemo, pošto ja moram ostati u studiju. Boro, nema veze, svratit ćeš kafije. Evo ti ovo stavi uvo. To režija. Da čuje. Edukuju se ljudi uz vašu knjigu, nema šta. Halo, Boro, halo. Nisi nas pozvao da dođemo da te vidimo. Da dođemo da vidimo šta se dešava na sajmu. Pa čekaj, pa nije rekao sam ja Filipu, nego Filip kaže, čuo je da su tu naše prijateljice. Kaže, dolazim sam, Bora, oženjen. Nisam ja oženjen. Moje prijatelje. Tako da, znaš. Pa vam sam mislio da dođem ja, brate. Očekujem vas ja, dajmo žurku sutra uveče, tako da očekujem vas sutra. Boro, evo, slušaj, bez zebanci, sutra je žurka ovde od 6 do 8, brate, znači, ali samo ulazak bez gaća. Ali žurka, znači, rakice i čitanje. Da, i bez gaća, tako. Znači, sedimo, čitamo naglas i pijemo rakice. Može. Evo, možemo da... Evo, Ljupka, ako hoće rešiti, imaš neko pitanje? Pitanje, da pročitaju knjigu i da vide kako ne treba. I kako treba i kako ne treba. Kako ne treba. Srećno sa prodajom. Da, i kako treba i kako ne treba. Hvala, svratite. Evo, mi ćemo sad malo da se ozbiljimo .com. Može. Da se ozbiljimo .com. Je možda korona preko uveta. Da nam kažeš, ne sad ozbiljimo, kako su očekivanja. Pa uhvati stvarno bre nekog pisca. Kako su očekivanja i da li se neko do sad pronašao u knjizi. Da ti je zapretio ili bilo šta? Šta? Pretnje stiže sa svih strana. Branim se, da, svim silama. Ne, pretnje nema, ima pohvala. Devojke mi se javljaju, polako jedna po jedna. Gledaj, on traži štureza za posao. Štitio sam ih, ali rekao sam šta treba da kažem. Kakva su mi očekivanja? Očekivanja su mi... Ju, šta vi promoviš? Ja sam u stvari, ja sam došao na ovaj sajam da malo zabavim naše čitaoce, da prezentujem svoju knjigu, da upoznam ljude sa mojim
gradivo. Da. I da se upoznamo lično, tako da malo potpišemo knjige, jesi da se slikamo. Jesi ostavio broj telefona na kraju? Da, ako telefon neko, uvek stoji, ima na sajtu, na, ove, na stranicama. Da, ako imaš i neke ove starije, ove, mislim, s kim to? Tu su. Znači, evo što jedno ponovimo, znači, Mnoga lica, Marije Magdalene se zove knjiga, ako ne možeš doći na sajam, onda uzmite od pere neke pare na zajam i da, dođete evo, ovdje kupite knjigu. Poslat ćemo vam online preko sajta javnatajna.com, besplatno vam je dostava, dobit ćete autogram, ali bolje dođite ovdje lepo da se upoznamo kod ljudi. Da, znači imate fore 9 dana od 8 do 8, tako? Od 10 do 8. Od 10 do 8, ti ko pošta radi. Ti si rano ranio, ti ustaješ u 8. Ja, da, ko mladi Goran ljubite, brate. Da, kako ti je bilo ovaj, u gaćima tamo na, ovaj, na trgu? Jesi, brate, bradavice su mi se zavedile, vidim sa vama neki štanac sa knjigama kako pravilno probušiti bradavicu. Pa eto, možda mogu sad da se skoncentrišem. Da, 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 imam da. Su ti one saradnice, koleginice ili su samo lepota poroka? To su ovaj... Što bežiš tu? Da, to su taj novi... Gdje ćeš tu, gdje imaš gdje pobjegnir? Reci mi, je li imaš dečka? Šta mislim? Za tebe dva. Šta radiš ovdje? Sedim. Jeste vidjeli Vojislava Šešelja? Vidjela sam. I? Pa, rekao... Ja sam mu se javio, on na svakog pogledog. Lepa devojka. Mene pita šta radim ovdje. Šta radiš? Da, ja sam rekla radim, stojim. Filipe, ostani ti da časkaš malo tu. Nemamo puno vremena, imamo i sljedećeg gosta. Kaži. Vine. Moram samo evo da ovo je tebi lepo. Šta? Tu ješ. Voli da će. Sto jela Srbije. Je li imate recept za poparu? Mene to zanima. Jela, to je kao Jelena jela. Za cičvaru? Jel to je isto? Nije. Nije. Filipe, uzmi jednu knjigu, treba će nam. Kukuruzov brašno. Šta da uzem? Uzmi jednu knjigu, treba će nam.